Ovogodišnji domaćin televizijskog programa Srbija u ritmu Evrope na Prvoj srpskoj televiziji je Vranje. Tim povodom gradonačelnik Vranja uputio je poziv gradu Pirotu za učešće u ovom programu. Na poziv gradonačelnika Vranja, koji je inače i pobednik prošlogodišnjeg takmičenja i s obzirom da će se ovogodišnje takmičenje organizovati u Vranju, grad Pirot se odazvao tako da će ove godine naša deca moći da učestvuju na ovom prestižnom takmičenju koji će da se prezentuje i na Prvoj srpskoj televiziji, tako da ćemo imati priliku da našu talentovanu decu iz Pirota predstavimo i široj javnosti. Ja bih istakla da zaista grad Pirot puno ulaže u naše najmlađe građane i da mi je zadovoljstvo da ovom prilikom možemo uložiti i u talentovanu decu. Deca predstavljaju jednu od zemalja Evrope. Igor Karadarević, direktor ovog programa na Prvoj srpskoj televiziji, istakao je da pobednik putuje u zemlju koju je predstavljao. Postoji nagrada za što se deca bore. Dakle, deca predstavljaju jednu od zemalja Evrope. Gradu Pirotu će biti dodeljena jedna od zemalja Evrope, Australija ili Izrael. I sada se vi pitate zašto Australija i Izrael, pa zato što su oni na velikoj Evroviziji i samim tim su ambasadori zamolili da i njihove zemlje učestvuju u ovom televizijskom prenosu, jer su ga smatrali veoma bitnim i važnim. Dakle, ukoliko deca grada Pirota budu predstavljala, na primer, Švedsku, pevaće na švedskom. Naša ekipa će dolaziti do grada Pirota jednom nedeljno da ih sprema narednih 6 meseci za ovaj televizijski prenos i ukoliko pobede SMS glasovima Srbije, koji vuku 50% jačine, i glasovima žirija Srbije, gradova učesnika, i kada se saberu ti glasovi, onda dobijamo pobednika. Deca putuju u tu zemlju Evrope koju predstavljaju, to je nagrada, to ritam Evrope im plaća, a grad pobednik dobija televizijski prenos na televiziji. Ove godine, pored Pirota, takmičiće se i Vranje, Leskovac, Novi Sad, Ćuprija, Knjaževac, Subotica i Sombor. U programu će učestvovati i ambasadori Evrope, Australije i Izraela. Interesantno jeste to da se gradu dodeljuje ambasada koja će biti zapravo ktitor u saradnji sa gradom, gde će se zapravo pronaći najbolji mogući moment saradnje, iz razloga zato što ambasador zemlje koja bude dodeljena će upravo posjetiti lokalnu samoupravu. Tu se otvaraju druge mogućnosti razgovora o drugim projektima, a sa tim u vezi deca će se zapravo, da se vratim sada na naš program, predstaviti na jeziku ambasade koja bude dodeljena tom gradu. Naš put jeste da u saradnji sa direktorima osnovnih i srednjih škola, a na kraju krajeva i da uključimo, znači, decu osnovnih i srednjih škola, ali i nešto šire. Znači, propozicije takmičenja nalažu da možemo uključiti nešto stariju decu. Program će biti emitovan u 10 zemalja Evrope.